Da li ste čuli za tretman peglanja leđa? On se doslovno tako naziva, a to je tretman koji će nam pomoći da se oslobodimo bola zahvaljujući akupresuri, i to za svega nekoliko tretmana. Sigurno sam da svi imamo slične probleme, ako ništa, barem se nalazimo ispred kompjutera, nešto kucamo ili možda vozimo kola. U svakom slučaju, problemi sa leđima je nešto što je, rekla bih, neizostavno kada govorimo o savremenom načinu života. Pa hajde da vidimo kako to jednostavno možemo da ih, kako kažu, prepeglamo. Da li ste čuli za tretman peglanja leđa? Reč je o terapiji gde primenom jake i precizne akupresure tačaka iz spazmatične regije dolazi do povlačenja bola koji nastaje usled različitih psihosomatskih faktora. Peglanje leđa je prosto nekako narodski nastalo, jer u žargonu kako da objasniš najlakše šta hoćeš da uradiš kad neko ima bol u leđima i kada neko ima, recimo, neke nepravilnosti ili krivine u leđima. Obično nam dođu pacijenti koji imaju ili problem skolioze, kada je bočna krivina u pitanju leđa, ili recimo kifoza, to je kada su pogrbljena leđa. A to danas manje više svaka druga osoba, neću da kažem svaka da ima, pošto svi sedimo, svi smo u nekom položaju ispred kompjutera ili TV-a, tako da manje više svi imaju ta pogrbljena ramena ili malo pogrbljena leđa. I šta vi morate da uradite? Morate da ispravite tu krivinu. I u jednom trenutku kada sam preuzela, da kažem, to učenje od jednog kolege, mi smo se zapravo dogovorili da nekako usvojimo taj žargonski naziv peglanje leđa. Peglanje zašto? Zato što u stvari ispravljamo te krivine, i nekako je to najadekvatniji način, jer vi posle nekoliko tretmana vidite da se te krivine gube, posebno kad su u pitanju pogrbljena leđa. Ljudi koji prvenstveno dolaze na ovakav tretman su oni koji već uveliko osjećaju jake bolove i kojima ni jedan tretman do sada nije uspeo da pomogne. U tom slučaju ljudi ne očekuju, znači, da će to posle par tretmana zaista da nestane, a u stvari je prednost te tehnike, jer ona je na prvu loptu vrlo jednostavna. Vi treba da prepoznate gde su zapravo ti čvorovi miogiloze koje se naprave na mišiću i koje skrate mišiće leđa. Naravno, to je sada umetnost da pronađete tu tačku, to je ono što je u stvari tehnika, da prepoznate koja je to tačka u stvari koja vuče mišiće. U telu postoji nešto što nazivamo fascija, a reč je o tankoj opni koja prelazi preko mišića i koja treba da bude relaksirana i opuštena. Naš zadatak je da prepoznamo te ključne tačke koje zapravo skupljaju mišić. To je mi u stvari najlakše, kao recimo kad imate haljinu pa ispod nje postavu. Znači, postava ako se zgužva, vi prosto ne možete dobro da ispeglate haljinu, jel tako? Vi morate prvo da ispeglate tu postavu. Tako isto i ovde. Znači, šta mi radimo? Mi u stvari opuštamo tu fasciju koja je zgrčena. A razlog za zgrčenu fasciju, pored različitih povreda, mogu da budu i emocije. Tretman jeste bolan, ali je kratkotrajan i efektan. I već nakon 5 tretmana osete se trajna poboljšanja. To već popušta posle prve, druge terapije. Znači, nema tu nikakve posebne filozofije. Znači, ljudi to dolaze sa velikim bolom. Znači, naš zadatak je da pomognemo da već posle prve osete olakšanje. Onog trenutka kada osete prve reakcije, znači, oni su već prepoznali da peglanje je dobro. Peglanje leđa je nešto što ne postoji u udžbeniku, već je reč o jednoj intenzivnoj akupresuri koja u odnosu na druge tehnike ima prednost u tome što se ne radi više puta.